Večeras smo pozvali sve one ljude koji su dobili nešto od stranke, konkretno posao. Svi vi ste dobili posao od stranke i zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci radite tamo gde radite. Mi imamo evidenciju kompletno. Koliko ste aktivni, odnosno neaktivni. Stranka je na prvom mestu. To da nikada ne zaboravite. Stranka vam je izašla u susret, pomogla, usrećila pre svega vas, usrećila vaše porodice, prema tome red je da i vi, malo stranci, da je ne zaboravite. Ne moramo uvek mi da prozivamo i uvek mi ih da pozivamo ovde, nego morate da radite na svojim mesnim odborima. Ja neću sada pojedinačno ovde da čitam učinke, ovde mi imamo učinak svih vas. Naravno ima veliki broj sa nulom. Ja ću to posle da radim sa koordinatorima, odnosno predsjednicima mesnih odbora. I da ih zadužim, da vidim kakav je problem. Dobroveče. U čemu je vaš problem, ne kažem svih, nego pojedinaca, pa nemate ni jedan minut odigran na terenu posle izbora. Izbori su prošli bez malo godina dana. I da niste našli za shodno da se javite vašim predsjednicima, poverenicima, koordinatorima, da nešto uradite za stranku. Ovakve sastanke ćemo držati svako tri meseca. Ovo je sastanak gde vas upozoravam, morate da radite za stranku. Oni koji nisu do sada radili, mora da se aktivnije uključe. Oni koji ne budu to radili u buduće, mi ćemo biti spremni da im se zahvalimo. Vi to znate što znači. Znači, molim vas da ne dolazimo u tu situaciju, morate da radite, da li je to na mesnom odboru, da li je to u okviru opštinskog odbora, bitno je da imate. Ono što je važno, ovde imate svaki minut evidentiran. Znači imamo potpunu, kompletnu evidenciju. Nema neko da se zanosi, da tvrdi posle, ja sam bio, prošao, krenuo na pijacu, pa se vratio na štand usput, da pozdravi se 2,5 minuta i naravno otišao svojim poslom. Znači ovde je evidencija ukupnih aktivnosti i ukupno sati rada. Po ovome će se ceniti, po ovome će se sve ostalo dešavati. Da li su pitanje vaše unapređenja ili bilo šta drugo? Nemojte samo da pomislite kad ste dobili posao da ste sa time sve završili. Tek počinje. Što kaže borba u smislu rada i rezultata. Ako vi ovo ne shvatite da je to stalo dokazivanje i stala borba, onda ste na pogrešnom putu. Onda ste na pogrešnom putu. Prema tome ja vas molim, znači sledeći sastanak računajte negde kraj maja, imat ćemo tačno učinak svih. Tada ćemo praviti presek. Ne zaboravite da smo ušli u izbornu godinu. Da li će izbori biti za 3 meseca, za 6 meseci, za 9 meseci, oni će sigurno da budu. Znači, mi smo ušli u izbornu godinu. Ono što je moguće, poslednjih 6 meseci mogu da se raspišu, to se tretira kao redovni izbor. Znači, nikakvih problema 6 meseci. Prethodne smo imali, čini mi se, 26. augusta, pre 4 godine. 16. marta. Onda, znači, pratite u likvet 6 meseci, znači mogu maltene da budu oktobar, novembar, decembar. Da ne bi većali kad će biti ovaj godina, izborna godina. Mi moramo pre svega da radimo vrlo aktivno i da proaktivno dejstujemo. Vidite i sami da je naš predsjednik ide svake nedelje, najmanje jednom, a nekada i 2 puta obilazak regiona. Budućnost Srbije. I mi treba da reagujemo, da dejstujemo proaktivno, da budemo aktivni i da doprinesemo toj aktivnosti. Srđane, samo da vas pitam, pošto ja radim tek 3 meseca, a jedan sam platila u... 2 sam do sada dala, ne razumem, kako ja vama dođem 4000? Čekaj. 3 da, radiš i jedan si dala. Evo, jedan sam dala. Pa ja ne znam meni da li si dala, ja te nisam vidio uopšte. Prošli mesec sam trebao tebe da uzmem novac, nisam uzeo. Ja sam samo rekao da daš za prošli mesec i treba da daš sad za ovaj mesec. Je li tako? A taj treći mesec što radiš, jesi dala nekome ponašao? Ja sam dala
u julu. Dala vam je bilja jednom. Bilja, jeste. Prošli mesec mi nisi dala zato što si radila u smeni. Sa biljom sam pričao. Bio sam po novac. Bilja mi je dala za nju i za Snežu. Znači, samo prošli mesec je problem onda. Sad nisu mi spiskovi tu, spisak mi je u firmi, tako da kad dođem u firmu mogu da pogledam i da ti donesem, da ti pokažem. Ako mi se za neki problem, a spiskovi ima kod mene i ima svi spiskovi kod Vesne u stranci. Pa ništa, sad samo ja ću uzimati, ja davati, ja potpisivati. Kad god dajem, mislim, ili me nazovite... Čekaj, u čemu je problem? Ne, ne, samo kažem, da ne bih, meni je sad neprijatno što ja da se pravdam ili... Prošli mesec nisam te sreo jednostavno. Dobro, evo imate sad moj broj telefona, pa daću vam ja, jer to je moja dužnost, a nije ničija druga. Nikakav nije problem, samo je bilo lakše, pošto ja radim u smenu. I kad ja dođem, pošto da ne bi dolazio od kuće, živim u Vojlovici, da ne moram da idem sada, razumeš me šta ti kažem, onda sam zamolio Bilju, Bilja skupi novac i do sada nikakav problem nije nikada bio. Znači, bukvalno nikada nikakav problem nije bio. Ne vidim zašto bi bio i sada problem. Znaš dobro da prošli mesec nisi dala novac, radila si u smeni, tako mi je Bilja rekla da si menjala neke kolegine. Da, ja sam to skroz zaboravila, nema veze. Meni je bitno da ja to svojim rukom potpišem, ništa više. Dobro, ja mogu da ti donesem bilo kakav papir, ako me shvataš, potpis samo... Pa ja sam u pravdu potpisivala, zato kažem. Bez problema. Čak ni meni ne potpiše kad predam novac. Upiše samo datum i ne potpiše mi uopšte. Fotokopiram i dam mi fotokopiju. Nikakav nije problem. Ja na slušaj si potpisivala, tako da... Nikakav nije problem, ja ću da ti... Samo je problem eto što... Dobro, dobro, dobro. Slušaj, možemo da potpisujemo, nije nikakav problem. Samo što onda ja moram da tebe nađem na poslu kad si da ja radim prvu, da se sve to potrefi. A ja radim po smenama u kanalizaciji. Da ne bi jurili, zato sam zamolio tu Bilja skuplja, u upravnoj zgradi skuplja Jovana Jevrić na vodovodnoj mreži. Da ja naravno, pošto sam običan radnik, nikad nemam 4000 dinara u novčaniku, sad imam. Nije nikakav problem, slušaj, ja sam danas nazvao, radim popodne, ja radim sutra popodne. Možeš popodne, imaš moj broj telefona, nazovi me, ja ću da dođem negde da mi daš. Pa nema gde, ja za vikend nisam kući, nikad. Tako da evo, sad ću ja dostaviti 2000, pa... Dobro, samo da znaš onda... Ću vam dati onda 4. Samo da znaš da si jedan mesec dužna i ja sam običan radnik, ako te mislim to nešto... Da, da, dobro, nego kažem, nemam ja nikad kod sebe 4000, to onako malo već cifra. Dobro, nije nikakav problem, nikoga nismo ništa mislili da napravimo, ne znam nija šta, ali, eto, samo je čisto bilo tako, rekao sam, ja sam Bilju zamolio da ti kaže da si dužna za prošli mesec i za ovaj mesec. Znači, to ide jul, avgust i septembr, je li tako? Ja vama sada dajem za septembr. Ustavim za avgust i posle za septembr. Tako da ja vodim računa o tome. Ja to, kad pokupim sav novac, ja to odnesem kod direktora. Direktor pregleda spisak, on nije dao, on ga nazove da da. I on ga opomene da nije dao. Razumeš šta ti kažem? Da, ja razumem, ali avgust i jul. Ok, da, dobro. Ako radiš 3 meseca, 3 plate si dobro. Počela sam 1. juna, da, ali ja sam pre platila u zavodu. Radila sam samo 15 dana, a dala sam im pun mesec, zato ja to govorim. E, to sad tamo dalje, veruj mi da ne znam. Slušaj, ja bi trebalo, evo to sad između mene i tebe, da uzmem vaše platne liste, da vas nađem tamo, da nađem svakome kolika je plata, da vam od bruto plate uzmem 5%. Ja to nikad nisam uradio. Idemo na neku ljudskost, na neku... Vi svi znate kako i šta treba da radite. Koliko je to, rekli su vam to. Niti sam nekada nekome rekao treba da daš ovoliko, treba da daš onoliko. Znaš koliko je 5% od tvoje plate, ne odbici, znači sa odbicima koliko si dobila platu, toliko treba da se da pasta. Koliko je 5% od 38.000, Snežić? Ušte moja plata 38. Eto, onda je mnogo manje nego... Jel tako? Što nego što dajem, jel da? Pa mislim 38.000, koliko 10% bi bilo 3.800, upala od toga 1.900. Tako je, a ja dajem 2.000. To je to, hoću da kažem da je moja plata 38.000, a to bude i mlađe. Ne možeš ti meni da kažeš, ja mogu to da... Može, ja ću vam slikam platnu listu da postavim. Ne treba ti meni da slikaš, ja da hoću, ja bi otišao u kadrovsku službu i oni će mi da daju sve. Ja to neću da radim, nisam ovde došao, ja prvo...
ovo moram da radim, ne radim zato što volim, ako me razumete. Jasno, nego ja mislim ako je do 5%, onda možemo mi da preciziramo ako mislite da imamo veću platu od 40.000. Aman, ja ti samo kažem da... Dobro, nema veze. Sve u redu, sledeći mesec ja ću dodati tih 4 i to je to. Ne, dodat ćeš sledeći mesec još 2. Eto, dat ću 4. A je li Bilja tu samo nekako? Bilja je tu s neki, ili imaš ti sada? Da. Nikad. Evo, kaže Sneža, nikad pare nisu bile problem. U 2 i 10, 2 i 15 ću ja doći. Može, važi. Hvala, prijatno. Nema čemu, čao. Ćao.